Ja kad završio fakultet, naravno, nije bilo uopšte razmišljanja. Ja, to da se da sad u neku drugu korporaciju se radi, ja o tome iskreno kažem nisam ni razmišljao iz razloga što ja gde god odem da radim, ja kao mašinac, ja mogu da odem, moram da odem 5 godina u toj firmi da bi nešto napravio, da bi negde uznapredovao, da ne bi da izađem iz te proizvodnje. Ja proizvodnju već imam kući i mogu da uđem bilo koju proizvodnju na moj kooperat, tako da nemam potrebe. Proizvodnje sam vidio dovoljno i znam kako treba da izgleda otprilike, mislim, barem mogu lako da saznam ako ne znam.